Ispred fakulteta se okupilo oko 60 studenata koji su prema njihovim rečima uglavnom došli da podrže kolege iz Novog Sada, gde se okupilo oko 200 studenata. Studenti kažu da ne veruju da će im fakultet izaći u susret, ali da je vredno pokušati, kako oni kažu, izboriti se za prava. Zahtevi koje su tražili od fakulteta jesu neplaćanje participacije za studente u Novom Sadu, prestanak naplata bodova za predmete koji se ponovo slušaju, omogućavanje ponovnog polaganja u absolventskim rokovima i neplaćanje školarine studenata na masteru, čiji je prosek veći od 9.00. Mislim da je problem što ovde se uopšte nema organizatora protesta i mislim da je to loš organizovano. Za suštine nema nikakve organizacije, već eto, studenti misle da ovo više kao da podrže naš jedan kolega iz Novog Sada. Vidjet ćemo, pitanje je šta je u Novom Sadu, šta se događa, pošto je i tamo dobar deo fakulteta, ali mi se nadamo da će barem jedan deo zahteva biti ispunjen. Prodekan za nastavu na fakultetu Aleksandar Grubor primio je grupu studenata u amfiteatar gde su razgovarali o pomenutim zahtevima studenata. Grubor kaže da je ukupno i u Novom Sadu i u Subotici protestu prisustvovalo oko 300 studenata od 6.000 koliko ih ima na fakultetu, što govori o masovnosti protesta. On navodi da će bez obzira na to fakultet izaći u susret studentima i razmotriti njihove zahteve. Prodekan je također pohvalio studente koji su ovaj protest održali korektno kao pravi budući akademski građani. Mi smo i danas saslušali zahteve studenta. Ja sam ih zamolio da ih u pisanoj formi sve dostave fakultetu i oni će biti na prvoj sednici nastavno-naučnog veća, odnosno saveta fakulteta, razmotreni i po njima će se odlučiti. Ja sam danas mogao jedino studentima da kažem šta je ono što je u skladu sa zakonom, šta je u suprotnosti sa zakonom, da ih podsjetim kakva je praksa bila fakulteta do sada, da im kažem da će fakultet kao i do sada uvek voditi računa o najboljem interesu svojih studenta i fakulteta kao ustanove u celini na način koji je definisan zakonom. I nakon jednočasovnog razgovora grupe studenata i prodekana za nastavu, ništa nije zaključeno. Studentima je ostalo da se obrate pismenim putem fakultetu, putem studentskog parlamenta, dok je na fakultetu da odluči da li će odobriti neki od ova 4 zahteva. Za Infoblok, Srđan Olman.